Pre nego što počnem ovo što sam se usudio da pripremim za vas večeras, a po temom savremeni izazovi pred srpskom pravoslavnom porodicom, moram otvoreno da vam priznam da smo i otac Nikola i ja napravili jednu veliku grešku. Naime, uopšte nije trebalo da se organizuje moje predavanje, jer posle onoga što sam doživeo u crkvi i evo već ovde, posle ovih divnih, otpevanih, molitvenih reči, trebalo je zapravo ja da dođem ovde sa kamerom, da snimim sve vas, zato što vi imate tri najvažnija elementa koja su nam potrebna da se suočimo sa savremenim izazovima. Imate decu, imate crkvu i imate vas i decu vašu u crkvi. Prema tome, ničeg jačeg, ničeg boljeg i ničeg lepšeg niti ima, niti može da bude. I trebalo je ja da donesem kameru, da vas snimim i da onda idem po drugim mestima gde Srbi žive i ovde, a i po svetu, i da pokazujem zapravo kako se Srbi u Garevcu, za koji mnogi nisu čuli, ali nemojte to da vas uzbuđuje, zato što je Bog čuo za vas i nebo zna za vas, jer ovakve molitve, ovakva radost i ovakva pesma ne može da ne dodirne nebo. Danas, skoro svakoga dana, čujemo reč savremenost. I onda mislimo da je to osobina ovih naših dana, našeg vremena, našeg doba. Međutim, svako vreme u istoriji roda ljudskog je bilo savremeno sa svojim vremenom. Znači, jednostavno živeti u skladu sa svojim vremenom. Međutim, za nas kao pravoslavne hrišćane postoji jedna posebna mera savremenosti. Ne koliko smo mi sa vremenom, nego koliko je vreme oko nas oblagorođeno Hristom. Koliko je Hrista zapravo u vremenu, da bi vreme nadraslo svoju kategoriju prolaznosti i uplovilo u večnost. Kako je to lepo rekao sveti Ava Justin Ćelijski, kaže, kada se vreme odvoji od Hrista, ono postaje samo jedan isečak prolaznosti. Vidite, mi smo danas suočeni sa velikim i ozbiljnim pitanjima. Kako se suprotstaviti tim izazovima prolaznosti? Kako ne dozvoliti prolaznosti da nas uzme pod svoje? Dakle, crkva naša, crkva od istoka, crkva pravoslavna, je uvek bila savremena. Uvek je bila sa svojim vremenom, vrlo često i ispred svoga vremena. A ako vam iko ikada kaže da je crkva konzervativna, vi se samo prekrstite pa kažite hvala Bogu da je tako. Jesi ti protiv konzervatizma? I ako vam neko ko je po znacima navoda napredan i slobodouman kaže da, ja sam protiv konzervatizma, onda mu vi recite sledeće. Ako si zaista protiv konzervatizma, onda budi dosledan, brzo otidi svojoj kući i izbaci frižider iz kuće. Kakve to veze ima? Pa ima. Frižider je jedna od najkonzervativnijih stvari u našem domaćinstvu. Zašto? Zato što frižider čuva našu hranu. On je konzerviran. Zatim izbacimo sve konzerve iz svojih kuća. Mnogo toga imamo. Bilo bi poželjno kada bi čovjek uvek mogao da se hrani svežom hranom, ali vrlo često moramo da kupimo i ono što je u konzervi, dakle ono što je sačuvano. Znači izbacimo i to. Drugo, odmah bacimo sve svoje mobilne, naravno pametne, telefone. Zašto? Pa zato što u njima čuvamo vrlo često i ono što nam je najvažnije i najdraže. I dokumenta, i slike, i podatke, i šta sve ne.
A onda, ako bi zaista bili dosledni, onda bi čovjek trebalo na neki način da se reši svoje glave, jer šta tek u svojoj glavi čuvamo? Drugim rečima, treba vrlo biti oprezan kada koristimo reči i nemojte se zato stideti da budete konzervativni, jer konzervativan nije ništa nazadno, nije ništa loše, nije negativno. Konzervativan je onaj koji čuva. A mi čuvamo šta? Čuvamo ono što je nas sačuvalo do sada i što nas evo i dan danas čuva. Savremenost. Da vidimo šta su izazovi. Svako od nas voli da je ušuškan u onoj svojoj udobnosti svoje svakodnevice, kroz određene navike koje steknemo, pa onda vremenom čovjek ima navike koje su povezane sa njegovim domom, sa načinom kako ustaje iz kreveta, kako leže u krevet, kako seda za stol, kako jede, kako se tušira, kako pere zube, do najsitnijih detalja, pa do one ustaljenosti na radnom mjestu, znamo gdje nam šta sve stoji, u zavisnosti od toga šta radimo, kako odlazimo na posao i tako dalje. I naš društveni život ima neku svoju ustaljenost, naravno pre toga naš porodični život i sve bi mi uvek to hteli, bez obzira na to da li smo mlađi ili stariji ili sredovečni, da uvek nekako bude po našem. Izazov je zapravo uvek ono iskušenje koje vreme i okolnosti stavljaju ispred nas, jednostavno da bi se videlo kako ćemo reagovati u tim nepredviđenim situacijama, u situacijama koje nismo mogli da isplaniramo. Izazov je zapravo ono kroz šta mi kao ljudi rastemo i sazrevamo. Život bi bio veoma monoton, dosadan, jednoličan, neinteresantan, ako bi sve svakoga dana bilo potpuno isto i na isti način. Postoji jedno mesto u Svetom pismu koje nam vrlo lepo, ali i na jedan izuzetno jak način opisuje šta zapravo znači izazov. Kada su se apostoli u jednoj barci otisnuli malo dalje od obale, a već je bila noć, bili su sami, bez učitelja, bez Hrista, i onda nastade veliki vetar i bura na tom jezeru. I oni se, naravno, kao što bi i vi i ja učinili i ponašali se da smo na njihovom mestu, oni su se uplašili. Znači, već ta, iako nije bila mala, ali ta bura, ta uznemirenost vode, to je već jedan određeni izazov koji sada nas stavlja pred određeni zadatak. Kako da odgovorimo tom izazovu? Oni su odgovorili strahom. Čovjek najčešće strahom odgovara na ono što je nepoznato. Međutim, to je sada strah koji njih ugrožava. I odjednom oni primetiše kako Hristos dolazi ka njima. Kako? Hodajući po vodi. I oni pomisliše u prvi mah da vide utvaru. I apostol Petar, koji je po snazi svoga temperamenta bio uvek prvi da progovori, uvek prvi da nešto komentariše i nešto kaže, kada je Hristos rekao, ja sam, ne plašite se. A Petar je odgovorio, ako si ti, zapovedi mi pa da i ja na isti način dođem do tebe. Drugim rečima, da i ja hodam po vodi. I šta se onda desilo? I Hristos mu je lepo rekao, hodi. Petar je poverovao, izišao iz barke i počeo da hoda po vodi. I onda u jednom momentu, verovatno, da je uključio svoj ljudski razum, koji mu je rekao, pa ovo je nemoguće. To je potpuno neprirodno. Kako ti kao čovjek od krvi i mesa možeš da hodaš po vodi? I šta se onda dešava? On je počeo da tone. Ali, na svu sreću, imao je dovoljno vere i snage u sebi da zavapi i da kaže, Gospode, pomagaj. I Hristos mu
pruža ruku i izvlači ga. O ti maloverni. Vidite, to isto se dešava sa svakim od nas. Uvek onda, kada krenemo putem glasa Božijeg, mi smo u stanju da činimo prosto neverovatne i čudesne stvari. Ono čemu se sami čudimo, ono zašto do juče nismo mogli ni da pretpostavimo da smo u stanju da učinimo. Drugim rečima, da idemo čak po vodi, da nadilazimo okove svakodnevice, izazove ove naše savremenosti i svih onih manjih pa i većih problema koji nas okružuju. Ali, onog momenta kada počnemo da sumnjamo, šta se dešava? Mi tonemo. I to je danas jedan od najvećih problema, dragi moji, zato što je sve više ljudi koji sumnjaju. Jeste, otići ću ja i u crkvu i pomolit ću se i slavit ću slavu i bit ću tu i za Uskrs i za Božić svake nedelje i postit ću kako treba i pričestit ću se i tako dalje, ali gde je tu Bog u mom svakome danu, mojoj svakodnevici, onda kada imam probleme? Vidite, ako se ikada zapitate gde je Bog u onim najtežim momentima vašeg života, onda kada ste bili ostavljeni, onda kada niste bili razumeni od onih od kojih ste očekivali razumevanje, onda kada ste bili iznevereni, onda kada niste bili voljeni, onda kada ste bili ogovarani, onda kada vam je neko nešto uskratio ili uzeo i tako dalje, a to se skoro svakodnevno dešava manje ili više svakom od nas, onda zapamtite da ne pominjemo veće i teže stvari u životu, one već kritične situacije, da ne kažem tragedije. Zapamtite, u tim momentima, kada niste znali kako sami sa sobom i sa drugima da iziđete na kraj, vi niste bili sami, Bog je tada vas na svome dlanu nosio. I tako ste mogli da preživite te momente. Jer Bog svakome od nas daje samo onoliko briga, muka, problema i iskušenja, odnosno dopušta sve to po meri snage koju nam je dao. Ni grama manje, ni grama više. Vrlo često ljudi, crkve, ne mogu da se ne pitaju kako to, evo ja kao čovjek, pravoslavni hrišćanin, idem u crkvu i slavim slavu i trudim se da živim po onome kako me moja crkva uči, pa opet imam problema i sam sa sobom i u porodici, sa decom, problema sa poslom, tu je nemaština, kako doći do ovoga, kako doći do onoga. Kako je to moguće? Znate zašto? Biti u crkvi ne znači biti bez problema. Biti čovek vere ne znači biti oslobođen iskušenja i briga. Ne! Koja je razlika između nas koji jesmo u crkvi i oni koji nisu u crkvi? Mi ćemo možda čak imati više problema, više briga, više iskušenja, više tegoba, ali mi kroz crkvu imamo oruđe sa kojim se borimo protiv svih tih problema. Imamo sve te tajne. Imamo živoga, raspetog i vaskrslog Krista. U nedelju ste čuli propoved i pre toga evanđelje, propoved od vašeg sveštenika i evanđelje koje je čitano o čudesnom iscelenju onog bolesnog čovjeka koji je ni manje ni više nego 38 godina ležao oduzet, paralizovan u banji mjesta. I Hristos kad ga je video, on ga je prvo pitao da li želiš zdrav da budeš, pa on je odgovorio da, Gospode, ali nemam čoveka. Zašto? Zato što je u tu banju jedanput godišnje silazio anđeo Božiji, zamućivao vodu i prvi, kako piše evanđelisti apostol Jovan, prvi koji bi silazio u vodu, pošto se ona zatalasa, bio bi isceljen ma od kakve bolesti da je bolovao. I uvek on, dok bi našao nekoga da ga gurne u bazen, u tom momentu neko bi već bio brži. Tako 38 godina. I on onda kaže, pa nemam čoveka. I Hristos mu reče, ustani, uzmi odar svoj i idi. Vidite, postoji samo jedna razlika između tog paćenika
i svih nas zajedno danas. On je imao razloga da kaže, nemam čoveka. Vi i ja vrlo često možemo da se požalimo pa da kažemo, nemam čoveka. Ili, srpski rečeno danas, nemam vezu da zaposlim sina, da zaposlim ćerku, da dobijem posao, da izvadim ovaj dokument, onaj dokument. Nemam vezu. Tačno, možda nemamo čoveka, možda nemamo vezu, ali, braćo i sestre, deco moje, mi imamo Boga čoveka. Imamo najjaču moguću vezu. Zar nam je potrebnija, jača, bolja, delotvornija veza nego što je to naš Sveti Sava, Sveti Nikolaj, bezbroj svetitelja, a pre njih predivna, prečudesna majka naša, majka Boga našeg i Spasitelja našeg, presveta Bogorodica. Dakle, ono što je danas naš prvi izazov jeste kako veru ponekad, nemojte me pogrešno shvatiti, okrenuti u poverenje. Imati ne tek samo veru. Ja verujem da negde nekog Boga ima i možda jednog dana tamo kad ja umrem, možda će se nešto i desiti i hajde ja sebi da uhvatim mesto tamo na toj dobroj strani. To je jedan stav. A imati poverenja u Boga, znati da mi On šalje samo ono što mogu da izdržim, jer ne biva u životu sve po Božjoj volji. Stvari se dešavaju ili po Božjoj volji, ili po Božijem dopuštenju. Zašto? Zato da bismo se nečemu naučili. Zašto? Zato da bismo rasli. Bog je čoveka stvorio po slici i prilici svojoj. Slika nam je data. Svako od nas nosi u sebi lik Božji. Kod nekoga je malo zatamnjen, kod nekoga je potpuno uprljan, ali prisutan. A to podobije, kako mi u crkvi kažemo, to je ta mogućnost našeg usavršavanja. Budite savršeni kao što je Otac vaš nebeski. Naravno, to je cilj koji ni vi ni ja, niko od nas ne može da postigne. To ne znači da ne treba da krenemo u pravcu biti bolji nego što sam bio juče. Zapamtite, to je jedina dozvoljena konkurencija u pravoslavlju. Ne porediti sebe sa drugima, nego porediti sebe sa samim sobom od juče i potruditi se da budem bolji nego što sam bio juče. Znači, savremenost, izazov, videli smo šta je, srpska pravoslavna porodica. To nam je sad možda najteži element u ovoj trijadi, da je tako nazovem, u ovom trodelnom delu naše teme. Najteže za definiciju. Kako i na koji način definisati danas srpsku pravoslavnu porodicu? Da li se rukovoditi onim starim tumačenjima, koja vrlo često odudaraju od realnosti i od onoga što zaista u našoj svakodnevici vidimo? Jer značaj porodice su uvek sve kulture i sve civilizacije posebno naglašavale. Rimska imperija je počela da se raspada onda kada je počela da se raspada porodica. Zapadni svet danas ide nizbrdicom. Zašto? Zato što se raspada porodica na zapad. Zbog pogrešno shvaćene, pa samim tim i pogrešno upotrebljene, a ja bih rekao sasvim zloupotrebljene slobode. Sloboda nije da radim ono što ja hoću, kada hoću, kako hoću, nego je sloboda imati u sebi osjećaj odgovornosti, znati da ćemo jednoga dana svi za sve odgovarati. Zato se u crkvi na svakom bogosluženju kaže da kraj života našega bude hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Strašnom Hristovom sudu. Neće tu biti nikakvih strahota od kojih ćemo se mi plašiti, ali će se pred nama pojaviti najveća moguća strahota, jer će Bog koji je ljubav suditi nama za neljubav.
Upravo tako, Bog koji je ljubav će suditi nama za neljubav, odnosno za odsustvo ljubavi. Drevni antropolog, čuveni Bronislav Malinovski, je veoma kategoričan kada kaže da su ljudska kultura, pa makar to bila i ona najprimitivnija, i promiskuitet, dve nepomirljive suprotnosti. To samo ide protiv onih tvrdnji o tome koliko je zapravo taj stari čovjek, uslovno rečeno primitivni čovjek, bio usmeren u jednom sasvim drugom pravcu i kako je njemu na neki način sve bilo slobodno i dozvoljeno, drugim rečima kako je sam radio ono što je hteo. Upravo Malinovski kao jedan od vodećih antropologa sveta dokazuje da to nije tako, a naš uvaženi, počivši akademik Vladeta Jerotić, kaže da sedište takozvane izvorne, primitivne religije nikada nije bilo u hramu, nego uvek pre svega u kući. I da je jaka porodica uvek donosila plodove i stvarala ono što je bila jaka religija. Kada pogledamo naše hrišćansko monaštvo od vremena Svetog Antonija u Egiptu, da li je monaštvo stvorilo jaku porodicu ili je čvrsta porodica porodila monaštvo? Uticaja je bilo i s jedne strane na drugu i sa druge na prvu. Ali prvenstveno su zdrave, funkcionalne, mnogodetne porodice porodile i monaštvo iz sebe. Zato što je to bila stvar duhovne obaveze, stvar časti. Da se jedno dete najmanje posveti Bogu, da ono samo sebe posveti Bogu i da krene tim putem. Tu se onda ogledala zaista funkcionalnost i porodice, pa samim tim i društva. A apostol Petar, koji je imao iskustvo porodice i braka, kaže u prvoj Petrovoj poslanici, 3. glava, 7. stih, tako i vi, muževi, živite sa ženom znajući da je ona slabiji sud. Poštujte ih, jer su i one naslednice blagodati života, da bi se bez smetnje mogli moliti Bogu. Ako kaže i one su naslednice života, to znači da smo mi apsolutno u istoj ravni. Potpuno u istoj ravni, u istom dostojanstvu. Ja sam u subotu imao jedno venčanje mojih parohijana koji su poželili da se ovde venčaju u srpskim zemljama. I ja uvek, kada se čitaju molitve na venčanju, tamo gde se pominju reči da je Bog uzeo jedno rebro od Adama i stvorio ženu, uvek pokušavam, pošto veći deo tih molitava već znam napamet, da posmatram prisutne i kako reaguju. I postoje dva momenta u činu venčanja kada obično ljudi onako pogledaju jedno u drugo, da li je to baš tako ili je to neka priča. A drugi moment je kada se čita apostol, pa na kraju kada se kaže a žena da se boji svoga muža, onda obično muževi gurnu ovako lako u rebro svoje žene. Jesi čula? I ja ne propuštam vrlo često, ne uvek, da pomenem i jedan i drugi moment. Jer ni jedan i drugi moment nisu slučajni. I to zapravo i jeste jedan od izazova i zato ih i pominjemo ovdje. Ništa u Svetome pismu, dragi moji, što je zapisano, nije napisano slučajno. Zašto je Bog uzeo rebro Adamovo, a nije uzeo kost iz, recimo, čela ili kost iz pete ili članka? Zato što je hteo da pokaže očigledno da su muž i žena istoga dostojanstva, da su na istom nivou. Jer da je uzeo kost iz glave, žena bi bila sedela na glavi mužu. Zašto se smete? A da je slučajno uzeta kost iz noge, onda bi žena bila podnožje svome mužu.
Ali, postoji jedan mnogo važniji razlog. Koliko je Bog savršen u svemu, koliko je Bog poznavao do detalja anatomiju čovjekovog bića, a kako i ne bi poznavao kad nas je On stvorio. Naime, rebro, zapamtite, rebro je jedino od svih kostiju u našem telu koje u sebi, u svojoj srži sadrži sav reprodukcioni materijal od koga može da se sazda nova ljudska ličnost. To čak ni medicina nije znala od uvek. To su relativno nova i sveža saznanja koja je Biblija kroz Božiju premudrost nama podarila odavno, ne opisujući naravno detalji vrlo često nisu bitni, ali jednostavno pokazujući ono što je činjenica. I interesantno je da danas mnoga naučna dostignuća zapravo daju za pravo Bibliji koliko je Biblija bila u pravu. Mi smo to oduvek znali. Zašto? Zato što je sve stvoreno snagom Božije ljubavi i silinom njegove reči. Dakle, kada se govori o jednakosti, pazite, ne jednakosti polova, tu se danas stvari potpuno mešaju, nego kada se govori o biblijskom naznačenju muža i žene, bilo ko, ako vam kaže da niste savremeni, zato što ste, blago rečeno, uzdržani protiv nekih savremenih, otvoreno govoreći, bolesnih tendencija, vi samo kažite sljedeće. Ja čitam da je Bog na početku stvorio Adama i Evu, a ne Adama i Stevu. Naša je dužnost sve da volimo, bez obzira kakva je nečija i verska, i politička, i sportska, i seksualna, i ko zna kakva druga orijentacija. Svi ljudi su tu zato da bismo ih voleli, da bismo ih razumeli. Ali, jedan od izazova za nas jeste kako ćemo mi, kako će deca naša, da se suoče sa onim što nam se danas tako tvrdoglavo, bezobrazno i bezočno baca u oči kao dokaz savremenosti, kao dokaz da mi pripadamo takozvanom kulturnom svetu. Evo, ispričat ću vam jedan događaj koji se desio kada je u Rumuniji rekao bih da je to bilo pre 13 godina. Prvi put bila organizovana parada ponosa. I policija čuvala, naravno, te ponosne koji su paradirali. Sa druge strane je išla povorka pravoslavnih vernika. Oni su nosili ikone, parijake. Nije bilo nikakvih sukoba, Bogu hvala. Bilo je prisutno jako mnogo stranih novinara. I jedan od stranih novinara koji je sve to opisao je video kako na ivici trotoara sedi jedna rumunska baka, onako obučena u crno, zabrađena u crnu maramu, kako sedi i plače. I on je njoj prišao, preko prevodioca upitao: bako, da vas nije ko uvredio, da vas nije ko, možda ne daj Bože, udario ili vam nešto ružno rekao. A ona, videvši da je reč o strancu, kaže prevodiocu: lepo mu prevedi sad ovo što ću ti reći. Kaže mu: sinko, ne plačem ja zato što se meni nešto ružno desilo. Ja plačem zbog vas, koji ste nam ovo doneli i to nam kao slobodu propovedate. I plačem zbog mnoge naše dece koja će u to poverovati, a to nije ništa drugo nego vaša prisila da nas učinite da i mi budemo onakvi kakvi ste vi,
pa samim tim da nas odvojite od onoga što je nama najmilije i najdraže, a to je Hristos. Jedna obična ruska baka, a u stvari ni malo obična. Kroz nju su progovorili vekovi, kroz nju je progovorila istina. Naravno, da svako danas ima svoja prava. Da li ću se ja založiti da svako može da ih ostvari? U svakom slučaju. Ali, onoga momenta, kada neko sa takvim pravima počne da paradira, onda on utiče na vašu i na moju decu. Kakvu sliku sveta on daje vašoj deci? Takvim ponašanjem. Znači, radi se o nečemu što izlazi vrlo otvoreno, sve smelije i jače, izvan domena onoga što se naziva privatnost. A onda se sa druge strane nama prigovara pa kaže: vi isuviše istupate sa življenjem naše vere. A naša vera nije pitanje privatnosti. Mi naravno nikome svoju veru ne namećemo. Mi kada idemo kroz naše gradove i sela sa litijama, to nije nikakva parada. Ne, to je znak blagodarnosti Bogu određenih dana u godini, kada želimo da Gospod blagoslovi svu tvorevinu, i ljude, i životinje, i polja, i njive, i drveće oko nas. Sve ima svoga smisla.